Dame i gospodo, naša večerašnja gošća je pre tačno mesec dana bila prva koja se ispred inicijative Proglas obratila javnosti Srbije i objasnila nam šta je suština i namera Proglasa. Pozivamo sve one koji se u svojim životima sreću sa raznim licima jedne te iste nepravde i bahatosti, da prevaziđemo sobstvene strahove i nepoverenja i da se udružimo u borbi za drugačiju Srbiju. Srbija je naša zemlja i zato je ovo zajednička borba u kojoj treba da dokažemo kakvi smo i koliko nas je. Ta borba je zasnovana na lekcijama prošlosti, jasnom uvidu u sadašnjost i, što je ključno, posvećena je budućnosti. I dok su se desetine i desetine hiljada ljudi svakodnevno priključivale Proglasu, naša gošća krenula je zajedno sa svojim kolegama iz inicijative po Srbiji da se u direktnom kontaktu sa građanima upitaju za zdravlje i lično, ali i zdravlje ove zemlje. Jedva smo je u tim putovanjima uhvatili da svrati i do našeg studija. Dame i gospodo, Svetlana Ceca Vojković. Dobroveče, draga Ceca, dobrodošli. Dobroveče. Uhvatili smo vas između nekih tribina, između nekih... Stižete li da putujete i sa predstavama vaši, da radite svoj posao? Da, naravno, taman posao da zanemarim svoj posao, ne. Evo, gde sam bila sad poslednji put? Da, u Kosjeriću, pre dva dana. Sutra idem u... U Loznicu? Ne, to idem u Loznicu sa Proglasom. Sa Proglasom. I onda posle toga idem u Niš sa Proglasom. A, bila sam u Kovinu. Sa predstavom. Mi sam ostala tamo, kao što vidite. Dobro, dobro, dobro. Jer neki su zreli za Lazu, a vas nisu zadržali u Kovinu. Bili ste u Zrenjaninu, Leskovcu, Valjevu, u Vranju, gde vam je u posljednji čas otkazana ranije dogovorena sala. Da. Pa ste se građanima obratili u parku. Jeste. Videli smo lepu sliku vi na nekoj klupici, da vas narod vidi i čuje. Ali stojim na klupici, ne sedim. Stojite na klupici, stojite, naravno. Pa kako vam je utisak nakon svih tih druženja s građanima? Šta kažu ljudi, šta očekuju? Pa pravo da vam kažem, divan je osjećaj susresti se sa građanima, prepoznati se u sličnom razmišljanju i tu se dešava jedna neverovatno lepa razmena energije sa naše strane ka njima i sa njihove strane ka nama. Tako da to budi jedan, kako da kažem, optimizam, jednu nadu i jednu veru. Bez obzira na to kakvi će ishodi ovoga biti sada, ovih izbora, ali duh je probuđen i to je, mislim, najvažnije. I on se ne može više vratiti u bocu. Vaš aktivizam najviše se nekako vezivao za temu ekologije. Međutim, nedavno ste na jednoj tribini, to sam gledao, kazali kako nema segmenta u ovom društvu koji nije zagađen. Znači, katastrofa nije samo ekološka. Nije samo ekološka, na svakom koraku je. Na svakom koraku zaista možete se susresti sa tim. Tako da potrebna je jedna velika metla, jedan veliki usisivač i sve moguća pomagala da se jednostavno skloni to zagađenje. Ljudi koji dolaze na tribine Proglasa već su svesni, ja pretpostavljam, svoje građanske odgovornosti. Međutim, kako ubediti one apstinente, znate, one kojima su svi isti, da glasaju? Šta njima reći? Da, treba ponavljati to stalno. To sam ja već i čula da su i moje kolege, mislim, Voja Brajović, ali da je u nekom intervjuu rekao, ja sam juče to isto rekla na Insajderu i stalno sad treba to govoriti. Jednostavno da ljudi koji su apstinenti, oni moraju biti svesni da i oni u stvari učestvuju u izborima. Oni učestvuju tako što jednostavno njihova apstinencija podržava one koji će biti na vlasti. I kojima najviše odgovara da ljudi ostanu. I kojima najviše odgovara, jer pazite, ja mislim da manipulacija je izračunata, proračunata, kako god hoćete, za jedan određeni broj ljudi. Jer meni je potpuno nelogično i nenormalno da se vlast ovoliko uzbudila oko toga što mi tražimo da ljudi iziđu na glasanje. Naravno, mi ne krijemo da mi želimo promene u društvu, to nije nikakva tajna, razumete, i mi imamo naravno pravo na to. Naravno. A isto tako i ovi ljudi koji ne žele nikakve promene, kojima je divno, imaju pravo da glasaju da promena ne bude. Ali je, znači, vlast se uzbudila oko toga što mi u stvari utičemo, hoćemo da utičemo na građane, da izađu u što većem broju. Zašto im to smeta?
Izvinite, zašto to smeta? Možda ćete animirati neke građane koji će glasati za njih. Da, možda i to. Čekajte, pa. Prema tome to nije. Međutim, očigledno da oni već godinama imaju iskustvo sa određenim brojem glasača koji izlaze i da se u okviru tog broja mnogo lakše snalaze u svojoj manipulaciji. Ovako, ako se taj broj jako poveća, mogućnost manipulacije je sigurno teža i to ih, jel da, jako nervira. Slogan SNS-a, Srbija ne sme da stane, mi smo razumeli kao emisija, možda pogrešno, kao naša vlast ne sme da stane. A šta bi po vašem mišljenju u Srbiji moralo da stane da bi nam svima krenulo? Pa prvo ovaj način, prvo ova vlast zaista, zato što, pazite, mi nemamo, mi smo to i rekli, to piše u proglasu, mi jednostavno nemamo državu, jer naša država ne funkcioniše. Mi se osjećamo kao da živimo u otetoj privatnoj državi koju vodi jedna grupa koja ima zajedničku interesnu sferu. Prema tome, je li tako, ne postoji pravosuđe, ne postoji... Mislim, sve je urušeno, sve, devastirano i nema institucija. Znači, država ne funkcioniše. Znači, moguće je da ljudi koji su na vlasti, njima nije potreban nikakav zakon, nije im potreban ustav, njima je sve dozvoljeno, oni mogu sve. Mislim, ti ako ti se samim tim kao građanin, ti se osjećaš nezaštićen, zato što, mislim, može da ti se nanese svakojaka nepravda, zločin, sve, ko će da odgovara, pa ako oni odluče, odgovaraće, ako neće, Boga mi, neće ni odgovarati. Prema tome, ne postoji, građanin se osjeća nezaštićen u ovakvoj državi koje nema. I konačno dolazimo do pitanja vaše motivacije, gospođo Bojković, da se uključite u inicijativu Proglas, da se vozikate uzduž i popreko Srbije, da se penjete po nekim klupama, po parkovima i govorite ljudima, pa evo da čujemo teoriju predsednika Srbije, zašto to zapravo radite? Cica Bojković, gospođo Bojković, kaže da je jedino rat gori od ovoga. Pa jeste, ali nije tako govorila pre 4 godine kad sam bio u Finskoj, kad me dočekala sa mužem, pošto je bila gospođa ambasadorka tada. Osnovno? Pa da. Ona bila žena ambasadora našeg u Finskoj. Pa kad ga nisam postavio ponovo, pošto nije bio dobar ambasador, već prilično neuspešan, neaktivan i tako dalje, tog trenutka sam postao zlikovac. Tad je rat najgori na svetu. Uvek su lične stvari. Uvek su lične stvari i sujeta, a ne stvarni problemi u državi. E pa, pitaću vas sada otvoreno. Da li vi, gospođo Bojković, u suštini podržavate aktuelnu vlast? Verujete da nam je vazduh čist, reke nezagađene, ribice u rekama igraju, pevaju ko maloj sireni? Under the sea, under the sea, under the sea. Da li ste svesni napretka i boljitka i zlatnog doba i nacionalnog stadiona, ali samo zbog povređene sujete i muža ambasadora govorite ovo što govorite? E, da li čujemo sad? Pa ja mislim prvo sram ga bilo. Zato što... Upotrebit ću baš prvi put tu reč, laže. Nije bio pre 4 godine, mi smo već 7 godina u Beogradu. Moj muž je pre 7 godina otišao u penziju, a otišao je u Finsku pod ukazom Borisa Tadića. Tada ova gospoda nisu bila na vlasti i ja mislim da je bila 2013. godine kada je Vučić došao kao premijer u Helsinki. Dakle, pre 10 godina, ne pre 4 godine. Da, bome, pre 10 godina. On je tada bio premijer i, kako nalaže protokol, ja sam po protokolu sa svojim suprugom njega sačekala, mislim, bila sam u toj grupi, diplomata, sačekala na aerodromu, da. I tu je bila jedna zajednička večera i to je sve što sam ja njega u životu svome srela i videla u živo i sasvim je dovoljno. Ali gledajte, prvo, on ga nikad nije postavio za ambasadora, on ga nikad nije ni smenio i da li je on uopšte, koja je to funkcija, premijer da smenjuje i postavlja ambasadora, pa zašto postoji ministar inostranih poslova i zašto postoji predsednik i tako dalje. Prema tome, to je netačno. S druge strane, kakav je bio ambasador, on to pojma nema. On nema pojma kakav je moj muž koji je službovao pre toga i u Ankari, i u Hagu, i bio je u Njujorku, razumete, onda je došao u Finsku i tako dalje. I između ostalog, za vreme mandata moga muža koji je tražio sam da se vrati, sam je tražio da se vrati jer smo mi ostali duže nego što je mandat bio, razumete, i jer je dobio i da ide u penziju. E, tako se to završilo. Ali,
Za vreme njegovog mandata ja sam imala jedan intervju u Finskoj, u njihovim najtiražnijim dnevnim novinama Helsinške vesti. I drugi intervju iz naše zemlje imao je ovaj gospodin ovde kao premijer, koji mu je uredio moj muž ambasador. I to je bila prilika, ne da ja govorim o sebi, pa niti on o sebi, nego da govorim o Srbiji koja bukvalno nekako do vremena mandata, početka mandata moga muža, zahvaljujući Ahtisariju, bila satanizovana. E, to je to. I to je jedina istina. Prema tome, kakve veze ima moja sujeta koja ne postoji? I kakve veze... Mislim, znate šta? Ti ljudi, oni vam jednostavno svoj način razmišljanja, svoje procesuiranja, svoju matricu mozga ubacuju u vašu glavu. E, pa nije tako. Ceco, hvala vam puno. Recite nam na kraju, koja bi bila vaša poruka građanima pred izbore 17. decembra? Izađite. Izađite, nemojte sedeti kod kuće. Mislim da je vrlo odgovorno i važno da što veći broj ljudi izađe i naravno da glasa po svom nahođenju, po svojoj savesti. Isto tako, želim da ohrabrim ljude da koliko god mogu da se bore protiv straha. Strah je paraliza. On nam ništa dobro neće doneti. Znači, kad izađeš, kutija je tvoja, ti si sam, ti si slobodan čovek, tebi Ustav garantuje pravo da glasaš za koga ti hoćeš i u koga veruješ. Izvolite, srećno. Hvala vam. I sada, dragi gledalci, ide onaj deo u kome kažem naša gošća bila je ta i ta, ali pre tog dela ide ovo. Pazite, ako prestanemo da mislimo i da težimo boljim i pravednijim svetovima, mi smo ugasili. Znači, samo napred, hrabro i vedro. Dame i gospodo, naša gošća bila je hrabra i vedra. Svetlana Ceca Bojković. Hvala vam. Hvala, prijatno. Hvala.